I zdravstvo svima, dobrodošli u novi video. Ovaj put radim pregled za najnoviji blockbuster Furiosa, a Mad Max Saga. Naravno, prema što krenemo, obavezno se subscribeajte i uključite notifikacije za još jakih videa. Možda me zapratite na Instagramu i na Letterboxdu. Linkovi za te profile su dole u opisu ovog videa. Novi Instagram nalog je u pitanju jovan.sem, jer sam imao neke tehničke probleme sa drugim. Tako da možda me zapratite na tom nalogu ako to želite. Ako želite da podržite moj kanal, možete postati član, imate različite pogodnosti ili da mi se zahvalite super thanksom. Naravno, obavezno mi pišite u komentarima da ste gledali ovaj film, kako vam se čini i da li želite da napravim rangiranje Mad Max filmova. Pa, Furiosa, Mad Max Saga je prvi prikvel koji smo dobili u ovom serijalu i dešava se pa neko vreme pre Fury Roada, još tačno ne znam tačno kada, ali znam da ceo taj film ima da se dešava u rasponu od 15 godina. Glavni lik je naravno Furiosa, koju smo upoznali u prošlom filmu pre 9 prokletih godina. I naravno, ona je, nju ovaj put ne igra Charlize Theron, koja je bila fantastična u tom filmu, nego igra Anya Taylor-Joy. I jedna mlađa glumica koja će biti reći posle. Znači, ova recenzija je bez spoilera, te neću otkrivati mnogo od priče, ali samo ono što se vidi u trailerima, dakle ona je kidnapovana iz njene oaze, odneta kod ovog ratnog, onog ratnika Dementusa i kojoj verovatno ne učini neku nepravdu i ona pokušava se vratiti kući. Naravno, njena ta odiseja, kako je George Miller opisao film Reditelj, tek vidimo zapravo u Fury Roadu, ali ovo je kao neki početak njene odiseje, tako reći. Ima konkluzivnu priču film svakako. Ali pitanje je sada je ta priča zadovoljavajuća konkluzivna ili je samo kao dobro i. Sama po sebi priča je jako jednostavna. Znači, te osvetničke priče nisu mnogo komplikovane. Desi se neka nepravda, lik traži pravdu, nađe ili ne nađe, uz neku cenu koju plati ili nauči nešto novo. Mislim, to je klasična stvar, tako da i ova sama priča po sebi nema neki prostor da bude loša ili nerazvijena ili šta god, ali opet ima. Furiosa je malo nekako narativno iseckan film koji je na postavljenu 5 poglavlja, te sam se vrlo često onako prisjećao, odnosno palo mi na pamet kako bi ovo bila dobra serija. Odnosno da imamo mini seriju od 5 velikih epizoda, 5 sati ove filma. Jer tako neko ova serija, ovaj film je serija, jeste malo tako nekako iseckan na ta poglavlja, što mi nije bilo toliko zadovoljavajuće nekim trenucima, jer me tamo kad krene neka priča, tamo kad krene da se nešto radi, samo mi se seče i bude neki vremenski skok. Što, okej, nije loše, samo po sebi, ali nije, mi je stvorila mi na kraju utisak da za film od 2 sata i 20 minuta se desi nekako svašta, ali se ne desi svašta. Mnogo je sporo u nekim trenucima, u nekim trenucima mnogo brz. Mnogo je brz za film od 2,5 sata, a mnogo je spor. Kao, razumete, nema konkretan neki osjećaj koji je narativni osjećaj koji se prožima kroz ceo film, nego nekako samo bam bam bam, flashy je film. Ali ne kao u dobrom smislu, nego u smislu da je apsolutno narativna konstrukcija mogla bude mnogo bolja i konciznija, a da se stekne isti utisak. Ili samo da su napravili seriju, jer ovaj film je u produkcijskom paklu bio ne baš kao Fury Road, kad se snimao godinama. Ovo ja znam za Furiosu još od kad je nastao Fury Road. Ja sam, inače oni su to hteli da snime film za filmom, ali nisu uspeli zbog različitih problema. Ali samim tim, možda je ovaj film samo malo zakasnio i možda je ovaj film, možda je samo trebao napraviti novi Mad Max film. Jer iskreno, nije mi falio toliko Max, ali sam bio u fazonu samo ovo D Max. Iako nije toliko falio u smislu narativa, opet sam hteo da ga vidim, jel? Jer je Max jedna ikoničan lik, najikoničnijih likova u filmovima. Dakle, priča, narativna konstrukcija je bila mnogo, mogla bude mnogo bolje i samo se film završi. Čak se završi kadrovima ovog Fury Roada i bio sam, to je meni mnogo lenje bilo. I samo sam bio kao, dobro, okej. Dakle, priča, onako. Što se tiče samih likova, imam Anju Taylor-Joy naravno kao Furiosu. Njen inače, Anja se tek pojavi posljednjih sat vremena, otprilike. Nju igra ta Klinka, mlađa glumica, igra ceo film skoro. I ona je bilo odlična. Ja sam mislio da će biti samo jedan delić, ali zapravo velik deo igra ta mlada glumica koja je bila itekako dobra i jako mi se dopala. I bila je bitna za taj njen prelazni period kako je postala Furiosa. Njen razvoj ovde je zadovoljavajući i trebalo bi da bude, jer kao onaj naslovni lik, jeli? I zaista se vidi njen razvoj od te devojčice kao ono najmračnijem peti jahač apokalipse, šta god kako je nazovu. I stvarno je postane ta surova Furiosa kako znamo i volimo iz Fury Roada. I Anja, nije mi ova uloga njena. Mislim, ona nije loša glumica, daleko od toga, ali treba mi je neko malo sirovi od nje, ja mislim. Takav, sve vreme sam mislio o tome, iako nije loša, naravno. Ali Charlize Theron je uvek
je, uvijek će biti Furiosa za mene, normalno. Drugi bitan lik je Dementus, novi zlikovac u ovom serijalu. Dementusa igra Chris Hemsworth, koji je onako uradili su mu nos, uradili su mu facu malo prostetiče. I nije uopšte, on se slagao, kao kad zamislim Chrisa Hemswortha da igra Dementusa u Mad Max serijalu, pomislim kao, tako je. Ali, nekako, njegov lik ovdje mi je bio prenaglašen, previše mi je bio goofy i nisam ga shvatao ozbiljno. Shvatam da je to poenta, ali malo iskače iz Mad Max zlikovaca, jer kao svaki Mad Max, taj neki warlord ili šta, manijak, izgleda čudno, izgleda smešno i isprava možda ne može da ga shvatite ozbiljno, ali vrlo je ozbiljan i vrlo je surov. A Dementus, Thor u Mad Maxu. I onda njegov lik nije bio konsistentan, jer u jednom trenutku je kao haha, goofy, ovo ono, u jednom trenutku je surov i kao ba. Morate da ga shvatite ozbiljno. I onda mi nije bilo, nisam mogao da se uživim ni u jedan aspekt njegov do kraja, jer nam nije bilo dato vreme da se u potpunosti naviknemo na jednu njegovu verziju. I onda na kraju, što se desilo sve na kraju, i to mi je neko bilo kao, se završilo samo kao naglo. Imao je dobre momente, stvarno, Dementus imao dobre momente, i kao lik ovako je intrigantan, ali način na koji su ga izveli nije toliko intrigantan. Tu se pojavio također i Morton Joe, koga vidimo u Fury Roadu. Dopada mi se kontrast između Morton Joe-a i Dementusa, kako je Morton Joe ukolno onako božija figura za njegove ljude, dok je Dementus samo Dementus. Bukvalno samo je onako, nema kontrolu ni na čim, popuno je onako otičan. To mi se dopalo, ali Morton Joe ovdje nije toliko bio bitan koliko je bio kasnije, ali mi se dopalo da vidimo malo razvitak njegovog lika i da vidimo gdje on bio neposredno pre Fury Roada otprilike. Likovi, okej. Osim Dementusa koji je promašen, iskreno. I malo sam se razočarao kako su ga odradili. Još jedna stvar koju moram da pomerem ovdje su naravno vizualni specijalni efekti koji su u Fury Roadu jedni od najboljih koje sam ikada video. Sve je skoro praktično i CG koji su koristili, odnosno kompjuterske efekte koji su koristili su bili dobro kombinovani sa praktičnim efektima i samo su korišćeni da te praktične efekte nabuđe, da budu dobri, i onda kada primetite neki loš kompjuterski efekt od Fury Roadu, niste u fazonu, ovo je užasno, nego ste kao, okej. I za jedan lupan kompjuterski efekt imate 100 praktičnih, ili tako nešto. Iako su Furiozi koristili dosta praktičnih efekata i dosta pravih modela kola i sve, opet je toliko vizualno nekako blatno. Jer nema taj vizualni identitet, sličan je kao Fury Road, ali da li zaista film koji izašao skoro 10 godina od prošlog, izgleda 10 puta gore od prošlog. Ne baš 10 puta, ali vidno gore i vidno sam u skoro svakoj većoj sekvenciji video neku grešku. Mislim, ili toliko očigledno bilo da je kompjuter, da sam bio fazon, dalje realno. Dalje stvarno realno da je ovako blatnjavo. Makar bili kompjuterski modeli, makar bili 3D modeli likova, ili ovo okruženje, ili neki tako drugi efekti, mnogo je vidno loše u nekim trenucima i baš mi je žao jer sam ono očekivao barem da bude na nivou Fury Roada koji je bio super, ali imam osjećaj da svi štede u posljednje vreme, ti veliki blockbusteri štede i studiji ne žele da troše mnogo para, ali na primjer ovaj imamo Dinu, fantastična, fantastično ima vizualne i specijalne efekte. Okej, mogli smo malo da se potrudimo više za Furiosu. Mislim, nema pravo ništa sad da sedim ovdje u Beogradu, u Srbiji iza telefona i nešto pričam George'u Milleru ekipi, ali kao barem se očekivalo da će biti malo bolje, što se tiče efekta. Ali ono što mi se svidao do nekle, jeste da su malo produbili svet po Best No Maxa. Jer ovako smo svi znali da je neka pustara, da je ovo, da je ono, ali nismo nikad znali od čega se sastoji, gdje je šta. Dobili smo malo delova u Fury Roadu, ali ovdje je to bilo malo više produbljeno. Skontili smo šta je farma metaka, šta je gas, benzingrad, koja je citadela, šta tako. Znači, shvatili smo prilike malo kako funkcioniše taj pustara. I volio bih iskreno da još se malo udubimo tu, jer je ovaj svet, iako je jednostavan, kao pustara, opet ima svoj fazon i svoj šmek i svoj identitet. Što se tiče same akcije, očekivala se dosta akcije, ali ja se opet očekivao da ovo bude malo drugačije film od Fury Roada što se tiče toga, i jeste. Nema konkretno, konstantno neke pumpanje akcije, ovo ono, ali kada ima, okej je. Bilo je par dobrih akcijnih sekvenciji, pogotovo ona jedna na samom ono tankeru, koja je trebala 15 minuta i koju su snimali 70-ak dana. I zaista se tu vidi posvećenost i to je ta jedna velika akcijna sekvenca koja je bila zaista dobra. I jedan je onako retkih momenta u ovom filmu da sam bio kao baš podsjetilo na one sekvence iz Fury Roada. Bilo tu još par nekih, ali
neki nepotrebnih, iskreno, ali ta jedna velika me oduševila, iskreno, i sigurno će se naći na ovogodišnjim zlatnim naočarama. Ako ne znaš šta su zlatne naočare, to je moja filmska nagrada i obavezno bacite nju pogled, bit će dole link u opisu za taj prošlogodišnji, odnosno ovogodišnji dodjele. Tako da, da, akcija nije uopšte loša, mogla da bude bolja, ali opet nisam nešto očekivao akciju poput Fury Roada i dobili smo neke trunuti koji su bili solidni. I na kraju Fury Roada, a Mad Max Saga, pa ne bih rekao razočaravajući film toliko, ali malo sam se iskreno smorio kad sam ga pogledao, mislio sam da će biti bolji nego što jeste, nisam mislio da će biti na nivou Fury Roada, ali sam mislio da će biti još jedan solidan, još jedan dobar, ako ne i odličan film koji sam gledao ove godine, jer se baš zaređao da budu dobri filmi poput Civil War ili Challengersa, tako da, ali nažalost nije. I nažalost, samo pogledajte ponovno Fury Road. Ili sačekaj, ili gledajte ovaj film ako ste baš fan Mad Max serijala, nemojte očekujete nešto poput Fury Roada. I kad bi dao ocenu za ovaj film, dao bih ocenu 6 od 10, odnosno 3 od 5. Okej akcija, okej priča, loši, onako, ne baš toliko loša da kao, vizualni specijalni efekti koji su malo razočarali, ako nešto razočaralo, to je razočaralo. Ultimativno zabavan film, koji je mogao biti mnogo bolji. To je bilo to današnji pregled, nadam se da se dopao, obavezno mi napišite u komentarima da ste gledali film, da li planete da gledate i da li želite da vidite neki specijalan video, obavezno komentarište. Također, ako želite pozdraviti član, možete i želim zahvalu Vladimiru Kljajiću koji je član već nekoliko mjeseci. A do sljedećeg slušanja ili viđenja, ja vam se mi se odjavljujem.